Zdravo. Dule sklek, pokret je lek. Tema ritam. Naša misao ima ritam. Naš pokret ima ritam. Naša reč ima ritam. Misao, pokret, reč, sve oko nas ima ritam. Unutra ima ritam. Mi osjećamo spolja, osjećamo ritam. Ako nam je pogrešno ritam, mi se loše osjećamo. Loše se osjećamo. Znači, u lošem ste ritmu. Nemojte biti u pogrešnom ritmu. Nemojte se loše osjećati. Ako nameramo, se dobro osjećati. Onda pazite na ritam. Pazite na ritam vaših misli. Odnosno, o čemu razmišljate. Odnosno, kako razmišljate. Dobar ritam. Kako se kreće. Gde se kreće. Koliko se kreće. Gde se kreće. Kad priča. Koliko glasa. Koliko pravilno. Razumno priča. Koliko dugo. Priča. Sve što dolazi u to. Ritam. Sa balansom. Dovodi vas do osjećanja mira. Dovodi vas u stanje koje mi svi želimo, u neko dobro stanje, nešto da bude dobro. Ali, ako sve radimo, mislimo, krećemo se, pričamo, radimo, osjećamo se pogrešnom ritmu. Imat ćemo taj loš osjećaj. I ako se ne popravimo, ne uđemo u ritam koji treba. Čujete muziku. Znači, dođete Spolja negde, gde ste bili, dođete kući, ćete lepo da se osjećate. Ne možete ako imate nešto stresno. Znači, razmišljate ozbiljno o nekim stvarima, da rešite neke stvari. Za muziku pustite ovako neku relaksirajuću muziku.
sa nekim divnim predelom. Letim zimskim televizijom, trenutno gledam Kanadu. Više slušam, ovo sad pričam. Znači, ne možete se lepo osjećati ako niste. Znači, ritam vaših misli, znači ono čemu pravi stvar. Ritam vaših pokreta. Gdje se ako pustite. Pravi vaše reči, vaša djela prava. Širimo pravi ritam. Širimo ga oko nas, koji je kako moguće. Biće nam lepo. Tako da mislite o ritmu. Sve je u ritmu, u balansu. Tako dobro da je dobro, kupnjem loše. Da je još loše. Hvala na pažnju, pokret, lek. Idemo dalje.